Čudni događaji vezani za most ponekad su se povezivali sa tragičnim i iznenadnim smrtima meštana. Ovo je iskustvo Mitrović Milorad. U malo, gdje idem od Burazera preko polja, pa idemo ovamo kući. I odem kod njega uveče, prvi mrak, ja sedim, gledamo televizor, pa i zapričamo se, pa pođem nekad u 10-11 sati. Kad ja vam goru u kafanu, sedeo ovaj pokojni Mika Švabić, on je bio zidar, i ovaj što je živ, Bača Mirko, zove se. I mi pođemo pešice i ajde ovamo ovim preko polja da idemo, i kad dolazimo ispod mosta. Mi, kad smo prešli taj most, stanemo da zapalimo cigare, ali bili su upaljači na benzin, nisu bili ovi. Kresneš, on ugasi vetar, kresneš, ugasi, šibicu ugasi. Mi se skupimo svi trojice, pa zaklonimo da, evo, upali smo cigare i čuje se glas od tog mosta, od ozgo, kao iz neke bačve, iz nekog tako tup. Hej! Pa postoji, pa drugi put. Hej! I taj pokojni Švabić. Šta je? I samo čekaj, tu šta ja uradi? Šta? Nisam trebao da se javim, kaže. Ništa, mi polako izađemo tu brdaši, udarimo posle gore na selo. Nije prošlo mjesec dana i on pogine u Kamenovu kod igrališta. Išao motorom i stao, uvozio ga jedan motorom. I on siđe sa motora, onaj naiđe kamionom i ubije ga. Most u selu Bistrica seljani zaobilaze. Životinje ga se plaše i odbijaju da pređu na drugu stranu. Samo najhrabriji se usuđuju, i to kad su u društvu, da pređu most noću. Jer može im se desiti ono što se desilo ocu Stefanović Duška, koji nam priča sljedeću priču. Moj pradeda mi je pričao da se dešavale čudne stvari, ne samo on, tu svi meštani ovog sela Bistrice pričaju da tu kod tog mosta se dešavaju čudne stvari, viđaju se, priviđaju se. Meni moj deda pričao kad je pošao jednom sa zapregama, sa kravama i kolima, jer tada su bili poterao nešto na pijac, neku svinju, ne znam kako mi on to pričao, kako se ja sećam. I kad je došao baš ovde ispred ovog mosta, on je pogledao svadba cela, mlada, mladoženja, kumovi. I on je, kad je on stao, oni su ga zaustavili, normalno, izašao je onaj sa bardakom, sa rakijom, da mu ponudi da popije u zdravlje mladencima.
kada se deda prekrstio i kad je uzeo taj bardak u ruku i kada se prekrstio, umesto bardaka je držao konjsku glavu u ruci, jer oni kad su mu dali, oni mislili da je bardak normalno da navije rakiju. Kad se prekrstio, on pogledao konjska glava. Odjednom je nestali su, ni mladenci, niko, ni muzika, nema ništa. Ja sam vozio biciklu, išao sam s motiva, humorske motive se održavaju u Kučeve svake godine. I bili smo na motive, pa smo došli autobusom do Petrovca, pa od Petrovca smo došli biciklama pošli, ja još jedan druga. I dođemo, pođemo od Petrovca u 11:30. Tu na krivini zaspim. Vozim biciklu i zaspao sam, još nije bio asfalt, nije bilo ništa. Prošao sam i izašao sam ovde do prvih kuća, tu sam se probudio, čovjek je spavao. Ja sam spavao, a on je vozio za mnom biciklu. Ja sam imao svetlo na biciklu, on nije imao svetlo. Kad sam izašao gore, ja ga zovem, on je tu na mostu, ja sam stigao već kod prvih kuća. Kaže, gde si bre? Rekao, već sam kod prvih kuća. A ti? Kaže, ja sam sad na mostu. Rekao, ja sam spavao, ja ne znam, ništa nisam osetio, nisam ništa ni vidio, ni ništa. Kako si se spavao, vozio si biciklu, još most drven bio, nije imao ograda, nije imalo ništa na mostu. Pa kaže, kako? To je tako, vidi. Zaspao sam, znam gde sam okrećao biciklu, sve znam gde i preko rupa sam prolazio, nije bio asfalt. I voda imala u rupa onih, što to sam vozio biciklu kao da, je, da sam gledao, nije da ne, ono, zaspao sam i znam da sam zaspao i kad sam došao gore, ja sam se probudio. Išlo se ranije za Petrovac, kad je postojao stari pijac kod vojske, ovamo gde je garnizon bio. Polazilo se u 4 sata, terale se krave, kola, ko ima konje, on je išao s konjima. Dođe tu, dešavalo se, kaže, ko ide s konjima, stane konj, kaže, i samo švrče levo, desno, hoće da, a napred nikako. Gazda se seti, prekrsti se i konj kaže prođe, ali kad prođe, on ne staje uopšte, toliko se plaši, kaže jo, krave stanu tako isto, one stoka najpre vidi. Verovali mi ili ne, jednu stvar ne možemo da ignorišemo. Legende o ukletim mestima postale su svakodnevni deo našeg urbanog folklora. Zato je tako važno da ih čujemo. Zato je tako važno da ih prenosimo, makar i šapno. Da mi neko kaže 12 sati noći, ajde, idi, ne. Je li tu, je strašno. Poznati autor i novinar Aleksandar Saša Ignjatović ispitao je šta seljani misle, zbog čega je most uklet. Evo šta je saznao. Postoji legenda da je sve počelo na tom mostu tako što je tu stradao jedan zatvorenik koga su iz sela Bistrica vodili u Petrovac na Mlavi u zatvor. On je na tom mostu pokušao da pobegne kroz neko šiblje, žbunje i u tu reku, međutim, stražari su ga ubili na tom mestu, a kažu da su njegove zadnje reči bile da bude bilo prokleto ovo selo i ovaj most pod kojim sam ubijen. I od tada je počelo da se dešava svašta, da se noću čuju neki lanci kako zvekeću, da se pojavljaju neke čudne utvare i ljudi su počeli da se plaše tog mesta i to se nadogradilo na tu legendu. A kažem, mislim da je to jedno od onih mesta, tih čvorišta energije gde se inače dešavaju čudne stvari, pa još uz ovako jednu dobru
fino spakovan u legendu, onako kako srpski narod ume da to u svojim narodnim umotvorinama sredi, dobili smo jedno stvarno čudotvorno mesto. Aleksandar je godinama kao novinar proučavao neobične legende i pojave u našem narodu, pokušavajući da odvoji ono zrnce istine i verodostojnosti od slojeva nanesenih sujeve. Ni slutio nije da će uskoro i sam postati junak događaja koji su bili tema njegovih novinskih članaka. Ovo je njegova priča o mostu u selu Bistrice. Priča o mostu i selu Bistrica je jedna od zanimljivih priča na koje sam naišao u svom istraživanju tih nadprirodnih pojava po Srbiji. Radio sam je negde 90-ih godina. Čuo sam od meštana sela Bistrica i Petrovca na Mlavi da se tu na mostu dešavaju neobične pojave, da se konji plaše, da se motori automobila i motora gase na tom mostu. Nisam mogao naravno da verujem u to i kao što obično istraživači rade, otišao sam da proverim, bio sam zajedno sa svojim bratancem, išli smo nekim mojim starim autom. Otišli smo negde oko ponoći, smo hteli da pređemo taj most koji zapravo povezuje Bistricu sa ostatkom sveta, kako bi se reklo. Međutim, auto nam se na sred mosta ugasio. Jednostavno nisam mogao da verujem, razmišljao sam o tome kako je sada ono potpuno glupa situacija. Probao sam da upalim auto jer sam mislio da sam refleksno možda podigao nogu sa gasa pa se ugasio auto ili tako nešto. Međutim, auto nije hteo da upali, potpuno mrtav onako. Izašli smo, prvo iznenađenje je bilo što je, iako je bio jul mesec i vrela noć, napolju je bilo užasno hladno i ispod mosta se podiza onaj oblak pare ili dima ili nečega već što je davalo sablasnu notu čitavoj toj situaciji. Ja sam se trudio naravno zbog njega da budem ono odrastao i da mu držim strah. Zajedno smo gurali auto sa mosta i sad auto koji je jedan od lakših, kažem mali auto, tako nazvali smo ga, jedva izgurali sa tog mosta. Čim smo sišli sa mosta, sve se vratilo u normalu, temperatura je ponovo bila normalna, ja sam seo u auto i upalio ga bez ikakvih problema i vratili smo se za Petrovac na Mlavi, odakle smo krenuli nekim potpuno drugim sporednim putem, 20 km, samo da se ne vraćamo ponovo preko tog mosta. Verovali mi ili ne, jednu stvar ne možemo da ignorišemo. Legende o ukletim mestima postale su svakodnevni deo našeg urbanog folklora. One postoje, prepričavaju se i bogate novim iskustvima. Utiskuju se u našu svest kao pokušaj da se da odgovor na ono što još uvek ne znamo ili što ne umemo da objasnimo. To je bilo 80. godina prošlog veka. Slavili su ovde ljudi, nikada nismo nosili panaju. U Lelić da to osvešta sveštenik. Kad je mrak nastao, on je stigao pa javio se, osveštao nam je to panaju. I mi smo krenuli pešice. Odavde često ljudi voze drva na pijacu u Valjevu. Znači ovde su ogromne šume, seča drva i tu su ljudi odlazili, prodavali na pijaci u Valjevu drva. I kad se u povratku vraćali, mi smo njih sustigli.
Oni su se vratili s kolima. I ušao sam u jedna kola, jedan koga ja poznam, pitao ga, sednem, kaže, sedi. I kad sam trebao da siđem, blizu Mravinjaca, na jedan kilometar, dva. Ja sam sišao tu i svi smo sišli ovi moji koji su išli i oni su se vozili drugim kolima. Kad sam ja pogledao, nema im jedne piroćanke. Šta ću? Ja sam pešačio po zimi ono i poišao bos. Kad sam došao kući, kaže mojim, mom ocu i majci bili, kaže, idi traži, kako znaš. Ovi mene insteli, ovi koji sa mnom išli, njih šest, kaže, ajmo. Bilo je negde oko 11, pola 12. Krenemo, ajde, peške, dole bilo je možda, dok smo došli, pola 1. Oni pevaju. Usput idu i pevaju. Ja čujem neke ideje, mi za njih zvuke. Strašno je neke urlike. Kaže, ima, sačekajte, sam te nešto se čuje. Stena jedna ispred nas je bila jedno 150 metara. Stena ogromna, velika u toj steni. To se, to zavijeva 300 glasova. Strašno izgleda. Kao vukovi, pa onda kao neke ptice strašne, kao neka čudevenija. To je se toliko deralo da je to strašno. Ja takve zvuke nikad do sad nisam čuo i sad i nisam čuo koji su svi mogli da posvedoče. Oni stadoše, slušaju, kaže, biži, pobegnem, biži, sve jedan zadnji. Dođem u moje kući, ja pričam, otac mu kaže, ja idem da tražim. Gde si sišao iz kola, ja mu pričam, tu blizu stene, to gde se čulo. On krene oko 1 sat po ponoći, uzme pušku, ima je pušku. I ode, i donio je cipelu. Našao je, kaže, ništa čuo, on nije, a mi smo svi to čuli. A ne samo ja, svi su živi ovi, danas može da posvedoči. Čuo sam, poslije. Kad smo mi to pričali, tu se predviđa po tom stenu svašta. Svašta. Evo, moj rođeni brat. Putovo je sa jednim konjskim kolima, sa jednim čovekom. U Valjevo i kupili namenice. I pošli, bile su vrućine. I oni su legli tu blizu te stene da se odmaraju. Oni su, kaže, čuli ponovo. Noći, to je se oko ponoći. Isto neke čudevenja. Zvuke to, isto, slične tim. I oni su čuli to posle 5 godina toga. Tu je kod te stene umro čovek jedan, smrzao se. Išao je pre, on je radio u mesnoj kancelariji Leskovice. I putovo je sa jednim, bio je veliki sneg i došli su, pili vode, ima voda blizu stene, te česma. Lovačka piše česma. I on je na licu mesta umro. Znači, nešto se tu svi kažu predviđa. Tu ne sme svak sam da ide sad, evo sad. Sad se tu plaše, ja ne bi smeo tu proći, nema sile noćas. Da mi neko kaže 12 sati noći, ajde idi, ne. Jeli, tu je strašno. To jesu priče o određenim mestima i događajima, ali istovremeno one, za ono ko zna da sluša, kazuju nešto važno o našim strahovima, slutnjama, nadama. Nešto važno o nama samim. Zato je tako važno da ih čujemo. Zato je tako važno da ih prenosimo, makar i šapat.
Ljudi u ruralnim sredinama još uvijek žive verujući u njegovo postojanje. Ali vampir za ove ljude nije bledi i rafinirani džentlmen. I tako sam shvatio da nije šala nikakva, krenuo sam da trčim. Već nešto divlje i nekontrolisano.